Naša priča vodi vas u Gornjomilanovačku opštinu. Predstavljamo mladu pčelarku Aleksandru Đorđević iz Donje Vrbave. Ova rođena Beograđanka, koja je grad zamenila selom, kaže da čovek kada jednom uđe u svet pčelarstva, tu više nema izlaska. Ne bi mogla sada ponovo da promenim način života i da odem u gradsku sredinu, u gužvu i u buku, jer ja prosto uživam u ovome i meni je pčelarstvo, da kažem, moj svet u kojem sam ja pronašla sebe i apsolutno sam zadovoljna svojim životom. Naša priča, četvrtak, 14:35.